14 zakona učenja. Prvi zakon učenja je prikupljaj i primenjuj znanje u malim količinama. Poenta ovog zakona je da te ne sprečava u implementaciji onoga što naučiš. Zamisli, ti želiš da se baviš bankarstvom i investicijama. I sad možeš da naučiš o razno raznim tehnikama, o istoriji bankarstva, o trenutnim bankama, o tome kako se računa kamata, o tome kako se računaju porezi, o tome kako se osigura određeni zajam, kako se pravi hipoteka, kako se investira, kako se zasniva firma i sve to. I dok ti to sve naučiš, neke od tih stvari će se promeniti i nikad nećeš krenuti zapravo da primenjuješ to. Poenta ovog zakona jeste da uzmeš da naučiš samo onoliko koliko ti treba da implementiraš, da pređeš na sledeći korak i onda učiš još malo, pa implementiraš, pa učiš malo, pa implementiraš, pa učiš malo i tako dalje. Drugi zakon učenja je ne postoji neuspeh, samo povratna informacija. Svaki put kada pokušaš da naučiš nešto novo ili da uradiš nešto što do sad nisi radio, verovatno ćeš pogrešiti. To je sasvim u redu, na greškama se uči. Zamisli kada si prvi put pokušao da naučiš da šetaš, kada si pao i da si odustao od učenja da šetaš. Ili za biciklo, ili za bilo što drugo. Jednostavno, tvoj život ne bi bio ovakav kakav je. Tako da ako pokušaš nešto jednom, dva put, tri put, pet put, to ne znači da je nemoguće, samo nisi našao onaj pravi način. Thomas Edison navodno je pokušao na 10.000 različitih načina da napravi sijalicu. Zamisli da je odustao posle 9.000 puta. Treći zakon učenja je nikad nije njihova krivica. Ovaj zakon traži od tebe da ti preuzmeš svu odgovornost. Ako padneš na ispitu, ja sam kriv. Ne, profesor me mrzi, ja nisam dovoljno učio. Zašto? Zato što ako krivimo sve, profesora, univerzuma, Boga, sudbinu i ostalo, mi onda nismo u kontroli, mi ne možemo da naučimo na svojim lekcijama, mi ne možemo da promenimo način razmišljenja i nikad nećemo napredovati. Ali ako preuzmeš odgovornost na sebe, kažeš ja sam kriv, onda možda kažeš dobro, gde sam pogrešio, kako mogu da ispravim. Četvrti zakon učenja je uči aktivno, a ne pasivno. Fudbal ne možeš naučiti tako što ćeš gledati utakmice. Tako isto i kada čitaš i spremaš se za ispit, ne možeš samo naučiti ako čitaš. Već je potrebno i da povlačiš, i da praviš beleške, i da proveravaš znanje, i da radiš kvizove, i da radiš simulaciju testa ispita. Zapitaj sebe koja će pitanja biti na ispitu, napiši ih i probaj da ih odgovoriš u roku od sat vremena. I onda proveri da li si dobro. I tako radi nekoliko puta. Zašto? Zato što onda kad izađeš na ispit, neće ti biti toliko stresno, znaćeš već pitanje unapred, znaćeš i odgovor, bit će ti mnogo lakše. Peti zakon učenja je nemoj da ponavljaš negativne iskustva. Da li to negativno iskustvo bilo stvarno ili u tvojoj glavi, nemoj uopšte da razmišljaš o tome. Sećam se da sam ja jednom otišao na ispit, seo u voz, otišao skroz do Beograda i dok sam čekao da dođe profesor i da počne ispit, ja sam sebe ubedio da ja nisam dovoljno spreman za taj ispit i uopšte nisam seo u amfiteatar, uopšte nisam ni pročitao pitanja, uopšte nisam ni pokušao, već sam odustao još prema što je profesor došao i otišao sam, radio sam nešto drugo. To se dešava i svima, i sa imaginarnim lošim iskustvom, a definitivno sa onim pravim. Ako ti se nekad desilo da si pao ispit, to ne znači da ćeš sledeći put pasti opet. Jedino što te sprečava si ti sam, tako da uzmi, uči i potrudi se da više ne padaš ispit, tako da nemoj da razmišljaš o negativnim situacijama. Šesto pravilo učenja je nauči kako tvoje um uči. Znači, postoje četiri nivoa. Prvi je nesvesno neznanje. A to je da ne znaš čega ne znaš, ne znaš zašto si pogrešio, ne znaš kako da ispraviš, jednostavno ne znaš. To je sasvim u redu, to je kod svakog normalno, to se dešava kada počinjemo.
Drugo je svesno neznanje. Kada si ti svestan gde si pogrešio, kada si svestan kako možeš da ispraviš, kako da naučiš i gde da nastavljaš napred, kako da nastaviš dalje. Treće je svesno znanje. To je kada znaš šta radiš, radiš tačno, znaš zbog čega je tačno. I četvrto je nesvesno znanje. To je kada ti intuitivno, jednostavno, sve ide, ne moraš da razmišljaš, postaneš prirodan ili genije u toj situaciji i čak i kada se susretneš sa novom situacijom koju do sad nikad nisi susreo, ti znaš šta je tačno odgovor na to zato što tvoja podsvest uzima informacije iz prošlosti, iz tvoje baze podataka, iz tvojeg znanja koje već ima i pravi odgovor za novo pitanje. Osmi zakon učenja. Nemoj da tražiš od tvojih prijatelja i tvoje porodice povratnu informaciju da li nešto znaš ili ne. Verujem da si neke gledao one smešne video, snimke sa ja imam talenat ili Pinkove zvezdice ili nešto drugo, gde postoje osobe koje misle da znaju da pevaju, a u stvari su najgori pevači ikada i prosto imaš osjećaj da će ti curiti krv iz ušiju koliko su katastrofalni. Oni misle da su dobri pevači zato što su im ljudi u njihovom okruženju rekli da jesu. Naravno da će tvoja mama da ti kaže i da si lep i da si pametan i da si najbolji i da ne treba te menja i da ne treba se menjaš i da uvek postoji ta jedna osoba za tebe, ali to nije tačno. Da je to tačno, ti bi imao mnogo bolje ocenu u školi, bio bi na Pinkovim zvezdicama, ja imam talenat, išao bi na takmičenje iz raznih predmeta, jednostavno da je to tačno, ti bi znao da je to tačno. Deveti zakon učenja jeste testiraj nove ideje, čak i ako one logički ne zvuče tako. Meni kada god neko kaže jednu određenu stvar, kako da povećam energiju, kako da imam više snage u toku dana da mogu da postignem više, bez obzira da li mi se to sviđa ili ne, ja ću negde ode da ga zapišem i da probam. Probao sam i tuširanje hladnom vodom, i meditacija, i konzumiranje velike količine kafe, i nekonzumiranje kafe, i jeo sam zrno kafe, i sve što moguće, i pravo ti kažem, neke od tih stvari, koliko god da su šašave, na primjer, izmeneš kafu i staviš med i promužeš i pojedeš to odvratno. Ali sam primetio da imam duplo više energije nego kada popijem istu količinu kafe. Tako da probaj različite stvari, različite tehnike, metode. Na mom TikToku imate preko 400 video snimaka o memorijskim tehnikama. Siguran sam da će jedna da radi za tebe. Deseti zakon učenja. Kada nešto funkcioniše, shvati zašto i zbog čega ono funkcioniše. Recimo, hoćeš da pokušaš da ustaješ ujutro, da ustaješ rano. I prvi put kad pitaš za savjet nekog, e kako da ustaješ rano, on će ti reći, pa jednostavno, samo naviješ alarm i ustaneš. Da je ustajati ujutro tako lako, svi bi ustavili ujutru, bili bi produktivni, ali nije. Potrebno je jedan sistem. I ti, slučajno, kroz razne eksperimentacije, kao što smo spominjali prethodno zakonu, nađeš jedan način koji ti je upalio. A nisi siguran zbog čega. Nisi siguran zbog čega. Možda si, ne znam, gledao neke video snimke vezano za mačke, prema što si spavao, jedno si magično ustao pre alarma. Dobro, ne znamo zbog čega je tako, sad je važno da saznamo zašto je to funkcionisalo i da vidimo da li možemo da ga unapredimo. 11. pravilo učenja. Ako ne znaš šta da radiš, nemoj da ideš. Veoma važna stvar kada se susretneš sa nekom preprekom, jeste da savladaš tu prepreku odmah sad, a ne da bežiš. Ono što bi rekao, kad imaš prepreku na puta, ako ne možeš da je zobiđeš, ti je preskoči. Ako ne možeš da je preskočiš, ti idi ispod. Ako ne možeš ispod, napravi merdine, pa stavi preko,
uvijek postoji način, nemoj da je odostaješ. 12. pravilo učenja, budi okružen ljudima koji su ispred tebe. Vjerujem da si čuo, ti si prosjek 5 prijatelja s kojima si okružen. I to je tačno, zato što postoji nešto što se zove osmoza, a to je da ti prikupljaš ovako od svakog nesvjesno. Tako da ako ti želiš da ideš u teretanu i da postaneš jači, da imaš veće mišiće, onda malo manje provodi vremena sa onim ljudima koji ne idu u teretanu i jedu puno McDonald'sa i malo više provodi vremena sa onima koji idu 5 puta nedeljno u teretanu i vidjet ćeš da bez da ih uopšte pitaš za savjet, ćeš odjednom postati bolji, imat ćeš više motivacije i postat ćeš redovni. 13. pravilo. Pobrini se da tvoj odnos uloženog truda i rezultata je sve veći i veći. Daću ti primjer. Posjedujem 3 knjige vezano za mapu uma. Jedna je ovako obimna, ima oko 400 strana. Druga je malo manja, ima oko 120 strana, isto na temu mapu uma. I treća je ovako manja, manjska, oko 60 strana namenjena za decu, vezano za mape uma. Sve 3 knjige su vezane za mape uma. Sada za mene i za tebe. Za tebe i za mene. Da li je potrebno da mi pročitamo knjigu od 500 strana da bi znali mapu uma? Verovatno nije. Verovatno na početku nam je sasvim dovoljno ova knjižica od 60 strana da skupimo osnovna pravila, koristimo 3 boje kako je bilo trodimenzionalno, kako bi išli u smjeru kazaljke na sat, kako bi koristili različite boje da znamo koje kojima, kako bi u sredini crtali nešto koje predstavlja glavnu temu. I bum, evo, za 1 minut sam ti ja objasnio osnovne principe mape uma, nema potreba čitaš 500 strana. Dakle, kad razmišljaš nešto, razmisli u tom smislu koliko ti truda uložiš, koji je rezultat. I gledaj da li je taj odnos vrijedan. Možda ako uložiš malo više truda, malo veći rezultat ti možda ne znači. Možda za to vrijeme koje ti uložiš, možda možda pokušaš nešto drugo, a taj rezultat da bude mnogo veći. Dobro? 14. Možda najvažnije pravilo od svih jeste završi ono što si počeo. Michael Jordan je rekao, ako odustaneš jednom, već će ti u naviku. Dakle, svaki put kada počneš nešto, ako kažeš sebi, ja ću sada učiti 20 minuta, pola sata, 4 sata, nije ni bitno. A ako kažeš da ćeš učiti 20 minuta, onda nema posle 15. minuta, dosta, moraš 20. Zašto? Zato će ti preći u naviku da odustaješ, ako počneš da odustaješ, ili da završavaš sve stvari koje zacrtaš sebi, ako se primeni. Znači, to je kao mišić. Što više sebi ciljeva postaviš i više tih ciljeva ostvariš, to ćeš postati jači u ostvarivanju ciljeva i moći ćeš da uzimaš veće i teže projekte. Tako da, ako ti se sviđa ovaj video snimak, klikni like, klikni subscribe i ovdje imam 2 video snimka za tebe koji ti preporučuju da pogledaš. Vidimo se u sljedećem video snimku.